Dragi moji, dobro mi došli na kanal. Ako vam se dopadne ovaj video, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Prelepa kalanhoja, sukulent, boginja suza, simbol je ljubavi. Ovaj cvet se poklanja osobi kao simbol ljubavi. Prelepa kalanhoja naziva se još i boginja suza jer je po legendi rođena iz suza jedne boginje, pa se zato poklanja kao simbol ljubavi. Potiče iz Madagaskara gde raste kao sukulentni polužbun. Kod nas se uzgaja u saksijama i cveta zimi. Mada može da cveta i nekoliko puta godišnje. Cvetovi mogu biti žuti, beli, narandžasti, ružičasti do jarko-crvene boje. Dostiže visinu od 15 do 30 cm. Ovo je jedna od najlepših i najpopularnijih sobnih biljaka. Ima posebno dug period cvetanja u poređenju sa drugim sukulentima. Kalanhoja je izuzetno popularna zbog svoje lakoće održavanja, zbog zanimljivih listova, kao i zbog cveća koje više puta cveta u toku godine. Kalanhoja sporo raste, u proseku je potrebno između 2 i 5 godina da dostigne zrelu veličinu. Kalanhoju lako možete pronaći u mnogim cvećarama, rasadnicima, posebno za vreme praznika. Samo jedna opreznost je potrebna ako imate mačke i pse, ova biljka je otrovna za njih. Kalanhoji je potrebno mnogo sunčeve svetlosti i dobro drenirano zemljište. Najbolje uspeva pod jakim indirektnim svetlom. Kalanhoji odgovara mešavina za kaktuse koja se može kupiti u rasadnicima. Zbog bolje drenaže možete dodati i malo peska. Za efektivno zalivanje potrebno je da se tlo kalanhoje dobro osuši. Pošto je kalanhoja sukulent, njeni listovi skladište vodu. Zato nikada nemojte preterivati sa zalivanjem jer će vam biljka istruliti. Sobne biljke treba prihraniti izbalansiranom mešavinom đubriva jednomesečno tokom prolećnih i letnjih meseci. Da bi bolje cvetalo, koristite đubrivo koje ima više fosfora. Stiskanje stabljika biljke pomoći će u održavanju njenog oblika i promovisanju snažnijeg cvetanja. Kalanhoja se veoma lako razmnožava mladim stabljikama koje rastu pored biljke. Kada te mladice porastu, pažljivo ih odvojite od matične biljke. Za to koristite oštar nož ili skalpel koji je dezinfikovan. Isecite stabljiku na spoju gde se povezuje sa matičnom biljkom. Vodite računa da ne oštetite matičnu biljku. Rez pospite cimetom i ostavite da se osuši nekoliko dana. To uradite i sa mladom stabljikom. Kada se rez osuši, umočite kraj stabljike u cimet i posadite u posebnu saksiju. Iz reznice koristite mešavinu za kaktuse. Neka reznica stoji na jakom indirektnom svetlu, ali je retko zalivajte vrlo malo raspršivačem. Tek kada se ukoreni, možete početi da je negujete kao odraslu biljku. Kalanhoju veoma lako možete razmnožiti i iz semena. Pospite seme po površini supstrata i nemojte ga pokrivati. Preko saksije stavite prozirnu najlon kesu i stavite na jako indirektno svetlo. Zalivajte raspršivačem dok ne proklija. Kada proklija, skinite najlon i ostavite sadnicu da raste. Nakon 2 meseca, tek onda je presadite u nove saksije. Odrasle kalanhoje presađujte svake godine da bi bolje napredovale. Najbolje vreme za presađivanje je jesen kada precveta. Presađujte je uvek u saksiju za samo jedan broj veću.
Da bi vam kalanhoja cvetala, mora da ima indirektne sunčeve svetlosti od 8 do 10 sati dnevno. Međutim, tokom jeseni i zime potrebno je da biljka doživi potpuni mrak ostalih sati u toku dana. Potrebno joj je 14 sati dnevnog mraka u periodu 6 nedelja da bi biljka prikupila energiju za dalje cvetanje. Redovno uklanjajte precvetale cvetove da bi podstakli novo cvetanje. Prskajte hortikulturnim uljem, uljem nima, preventivno da ne bi dobila štetočine i bolesti.